svaku od nas bi želeo odmah sada da zna šta će biti za 50 godina. Koliko bi u stvari bilo cool da bukvalo samo na jedan minut zavirimo u budućnost, onako... To ćemo danas raditi. E, posve ljudi, pomenjen, ja sam Koštite, danas ćemo gledati u budućnost zato što imamo snimke koji su bukvalo iz budućnost. Svi zamišljamo budućnost drugačije, a ovdje ćemo vidjeti kako su neki ljudi to predstavili, tako da hajmo odmah da počnemo. Počet ćemo prvo od izgleda grada, kako će to izgledati naša okolina gde živimo i šta ćemo vidjeti kad iduđemo na ulici. Bam! Znači, da li je ovo uopšte moguće? Kao što vidite, bukvalo automobili lete, imate ogromne zgrade, samo mi nije jasno šta je dole. Dole iza kao da je nešto jako duboko, pogledajte ispod. Nemam pojma šta je, ali kao što vidite ljudi funkcionišu, jednostavno zgrade su tu koje izgledaju previše futuristički i ono, svi automobili lete, ja ne mogu da verujem. Ovo je previše cool, znači ko ne bi želeo ovdje sada bude. Ima previše detalja, kao što vidite čak i voz leti, jednostavno sve leti u vazduhu. Samo još ljudi ne lete. Jedva čekam da vidim kako će ovo izgledati. Malo je depresivno kad malo bolje pogledam, ali neće biti baš tako. Žalo bi sada svi koji gledate ovaj video, ukoliko biste željeli bukvalno samo na jedan minut da pogledate kakav će biti naš život za 50 godina, ostavite like na ovom videu i jako bih želeo da vidim koliko je zapravo vas. Ima neki ljudi koji ne žele da vide budućnost. Imamo ovdje još jedan snimak grada, a sada ćete vidjeti kako su ovdje zamislili da će izgledati grad. Znači, kao što vidite, snimak je jako cool, zato što se neko vozi u jednostavno sadašnjosti, ovako izgleda naš svet trenutno. I onda, kada bolje pogledate, bukvalno se samo stvaraju zgrade, sve se stvara, jednostavno kao da neko prolazi kroz vreme. I ovdje imamo budućnost, znači ovo je bukvalno za 50 godina kako će izgledati. Meni apsolutno nije jasno šta se ovdje dešava. Vidite da ima neki šta god je sada prošlo, ne znam, gore su neki rotovi, ja ne znam šta se ovdje dešava, ljudi, stvarno me ne pitajte, nije mi jasno. Kao što i vi sada nemate pojma o čemu se radi ovdje. Zgrade su previše cool, automobili opet lete, tako da vratno ću uvjeti letiće automobile, to 100% u budućnosti. Zgrade su nenormalnog oblika, jednostavno sve je tako cool. A sada, šta se ovdje dešava? Niko nekad neće saznati. Ostane da vidimo u budućnosti. Da razvalite subscribe dubi ako biste postavili rock fema, najče familiju na kanu. Ovo majicu koju vidite trenutno na meni, svi znate da je to klasična rock fema majica sa naravno desert.com/shopa. To sam pomenuo zato što 15. juna izlazi nova letnja kolekcija sa nenormalnim iznenađenjem, ljudi. Kada budete čuli kakvo će biti iznenađenje s ovom letnjom kolekcijom, nećete moći da verujete. Izbacujemo nešto što nikada do sada nismo izbacili na rock fem shopu. Možete čak da pretpostavite kao leto, pa... Šta još nismo izbacili za leto? Ja sam samo najviše hajpovan za iznenađenje koje ćemo vam napraviti zbog te letnje kolekcije, tako da ostavljamo samo da čekate. Sada kada su vidjeli kako izgleda jednostavno ceo grad, razumeš? Vreme da vidimo kako će izgledati naš transport, kako ćemo mi da putujemo i sve. Pazi ovako. Ovo je previše dobra ideja, pogledajte. To što sada vidite iznad svih ovih kola, to nije kuće ili bilo što drugo, ljudi, ovo je bukvalno gradski prevoz. Znači, ovo je autobus koji se jednostavno adaptira po putu, ide po nekim širima, kao što vidite, kao najobičniji voz, ali jednostavno je izdignut i možda prođe iznad auta, na koje neće praviti kužu i tipa gore možda stane nenormalno mnogo putnika, a ovdje će jednostavno kola da idu normalno. Previše cool, izgleda malo smešno, moram priznati, vuko ne znam, tipa, kad gledate iz vazduha, izgleda kao neka krofta koja se kreće po putu, nemam pojma, jako je čudno. Recite mi u komentarima šta vas ovo potiče, bukvalno svi mi sada, napišite tu dole, možda tipa neka životinja ogromna, ne znam šta je, ali jako je čudno, kako je bilo jako je efikasno, zato što možda se spusti ukoliko je tipa neki most ovde, ili možda se podigne kada izađe iz mosta. Također, ukoliko naći neku prepreku na putu, ne znam kako će to da reši, te jednostavno mi nije jasno. A mislim, voziš u autu i samo vidiš u jednom, to ti prolazi iz glave, malo je creepy ako ste u autu, možda dok se naviknete. Ja bi se iskreno vratno iscivao svaki put kad bi to prošlo iznad mene. A ovdje je prepreka, znači kao što vidite, bukvalno samo digne jednu nogu i spusti je kasnije kad pređe prepreku. A to je bilo jako loše da prestane da radi, zašto bukvalno može tipa da polomi auto ako skonta da jednostavno ne može. Da, ovdje se desilo nekad nesreće nešto, nemam pojma. Tako da bukvalno je samo preskočilo jednostavno svojim nogama kao prava životinja i to je to nastavilo svoj put najnormalnije, kao da se ništa nije desilo ovdje. Iskreno valo bi ovdje vidim u gradovima, zašto bukvalno bi se stvarala manje kuža, došli bi se za 2 minute fazu do nekog mjesta gdje biste inače putovali 10, tako da kore. Wow, ovo su stanice toga. Jako cool, znači jako cool i jako želim ovo. Videli smo milion letećih stvari, ljudi, znači bukvalno sve će leteti u budućnosti, ali jedino što neće leteti smo mi. Neki ljudi su razmišljali isto kao ja malo prije, bili su sezona, okej, sve nam leti. Auta, gradski prevoz, bukvalno sve, šta da uradimo da čovjek poleti, evo ovdje su izmislili ljudi kao što vidite nešto što zapravo leti. I što je možda čovjeka podigne u vazduh, ovo je testirano, ljudi. Ovo je testirano u 2019. godini i neko je ladno bio već na ovome. Znači ovo su pravi snimci, ovo nije namešteno.
Ne znam kako ovo funkcioniš, ali kao što vidite, neka stvar na kojoj stanete bukvalno može da vas odigne jednostavno od zemlje i da putujete, da jednostavno letite najlaganije. Ljudi su leteli sa tim na nekom stadionu kao što vidite i ovo se zapravo desilo i bukvalno već sad možemo to raditi, vidite da je budućnost kao da je sad budućnost, evo bukvalno. Ovo kad bi uzeo, ja bi bio najsrećniji čovjek na svijetu. Zavisite šta bi se sve mogli raditi, brate, bukvalno bilo gdje biste sigli za 5 minuta. Ja sam vidio čelik koji kasti posle ovog, ne niko više ne bi čekao. I uvijek ćete morati me smarati na telefonu, dek skreni šta radiš. Inače kad smo kod telefona, svi znate da trenutno koristim Galaxy Note 9. Bukvalno jedan od jačih telefona koji sam imao do sada. Ali šta mislite, šta će zameniti ove tu stvarčice u budućnosti? Da li će biti tipa neki hologram iz ruke, da li će... Ne znam šta će biti, to me jako zanima, ljudi. Razmislite malo o tome i prije nego što se završi video, nemojte zaboraviti da mi napišete u komentarima šta mislite šta će zameniti telefone. Da li će možda da ostati isti, ili će imati nešto iz ruke, ili će nešto samo da iskoče iz prdaska kao telefon, ne znam. Jako me zanima da imamo šta će to biti. Znači mogu da izvučem i bukvalno da napišem bilo šta, evo kao što vidite ovdje ću napisati. Subujte me, please, plakaću. Zamislite da tipa izvučete olovku, izađe hologram ovdje i možete da ostavite telefon kod kuće da ponesete sa sobom hologram, o tom. Ne znam, to je bilo jako cool, ali hajde da nastavimo sa čovjekom koji leti, ljudi. Znači ne znamo šta će biti sa telefonom, ali znamo da ćemo uskoro moći da letimo kao i ovenik ovdje. Tipa, ako su ovo uspjeli napraviti u 2019. jako onda će za 10 godina napraviti patike koje mogu da lete. Znači 100% sam siguran da će to biti moguće. Vrlo, vrlo uskoro, možda čak i 10-10 godina, možda sljedeće godine imamo patike koje lete. Ja bi bio bukvalno prvi koji bi uzeo te patike koliko god da koštaju, zato što vredi svakog mogućeg dinara koji imaš u kući. Tako da, ovo će da bude najjača stvar na svijetu i apsolutno jedva čekam da ovo ovdje bude od nas. Zamislite vlogove, znači, sve je bilo toliko cool, brate. Ne mogu da gledam, ovo bit će jako tužan. Neću moći da čekam više ovo, brate. Idemo na sljedeću stvar koja je, kao što vidite, neka podmornica. Znači, bukvalno je tipa za par ljudi, ne možete ništa posao da radite ovdje, ali možete ući ispod vode i da istražujete bukvalno sve. Znači, imate, kao što vidite, ovaj krug oko vas, inače malo je trippy ako tipa dođe neka ajkula ili tako nešto, pa vas možda i napadne, znači, to bi bilo previše creepy. Ali evo, vidite da jednostavno izgleda kao da je bezopasno, kao da svaka osoba možda se ovdje vozi, jer toliko je cool da možete vidjeti sve ispod okeana. Ja bih iskreno ovdje jako želeo da se vozim, bukvalno jedna od najvećih stvari je da se vozite u podmornici, znači to sam od uvek kao klinac svaštao jer sam viđao po crtačima svuda, u svakom crtaču imate podmornicu, fazon. I od uvek sam razmišljao o tome, ali do sad se nikad u tome nisam vozio. Ovo će možda biti budućnost i možda ću se nekad voziti u podmornici. Ovo ovdje ne znam šta je, ali kao što vidite, to je Porsche-ov hoverboard, ljudi. Da, znači imate hoverboard na kojima zapravo možete da sednete. Trenutno imamo kao hoverboarde na kojima stanete i vozite se po gradu, ali ovo je next level, ovo izgleda kao manji auto koji vas vozi, tipa, ne znam čemu ovo služi, brate, ali ovo tipa za shopping centar ako vas brzi da hodate ili tako nešto. Ne znam kako biste ovo koristili, jednostavno bi čudno bilo da sednete u tome da se vozite po gradu. Svako bi vam rekao, jesi ti bolest, daj hodaj, imaš noge, brate. Tako da trenutno baš ne vidim korist ovog. Pogledaj da što liči ovo. A, kako je beskorisno. Ovo je najbeskorisnija stvar ikad, ljudi. Znači, ovo je možda čak i najbeskorisnija stvar koju ćemo imati u budućnosti. Zašto? Jedno pitanje je zašto, možeš uzeti noge, ovo izgleda jako sporo, izgleda jako glupo, izgleda kao neka igračka za bebe, brate. Ako ovo ikad izađe, ja ću biti lik koji će hejtovati maksimalno ovu stvar, jer toliko je beskorisna da ja vama ne mogu rečima da opišem. Tako da, od mene, ovo ima jako veliki minus i želim da ovo nestane sa naše planete zemlje što pre. Idemo na posljednju stvar, danas možda čak i najjaču, znači ovo ovde je neki avion, auto, brod, šta god da je, kao što vidite, kreće od vode i bukvalno može da poleti. I sad kao manji auto fazon, ali da, ima krila i jednostavno može da poleti sa vode koliko mi se čini. Ili, čekaj, čekaj, da će ovo da... Da, hoće, evo kao što vidite, poletjelo je, inače također testirano, bukvalno već sada postoji, ali još uvek nije u upotrebi, trenutno, vjerojatno još uvek nije 100% izgrađen i napravljeno, tako da kao što vidite, ovo ćemo imati uskoro i bukvalno mi se čini kao da će ovo biti tipa neki transport koji možete platiti, nemam pojma, 20 evra i da vas voze tipa od grada do grada. Ne izgleda kao da će biti skupo zato što je malo, sito, onako, ne znam, izgleda kao neki malo veći dron. Tako da jedva čekam da bude ovako nešto, zamislite imate aplikaciju na telefonu kao sad za taksi, recimo nemam pojma, Uber aplikacija. Zamislite Uber aplikaciju koja ima da pozovete ovaj mali avion i ako tipa žurite do nekog grada, ako treba da stignete što pre, samo ga pozovete, e tu sam i on ti sleti ispred kuće, jedno
prostote odvoza od grada do grada u vazduhu. Znači, najveća stvar na svetu. Jako jedva čekam budućnost, znači please, da ostanem živ i da vidim sve ove stvari i da se vozim u ovim stvarima, bit će smešno kada budem gledao ovaj video. Zamislite koliko će meni biti smešno u budućnosti kada budem gledao ovaj video i kada zapravo bude 2050. godine i kada možda budu ove stvari, bit će se sada, ha, gledaj ovaj majmun preistorijski, brate, vozio se autom od grada do grada. Ne znam ljudi, jedva čekam, je ono stvar o kojoj bukvalno svi pričaju, zato što je toliko nekako, ne znam, ja previše gotivim budućnosti, jedva čekam da vidimo šta će tamo biti. Tako da ljudi, kliknite ovdje kako biste postali jednog pema, najveće fanje na makanu, a gore kliknite za prethodni video. Tako da vidimo sam tom video odmah sad, ne znam što čekate, kliknite ga sad, please, čekat ću da ne kliknete. Ok, to je to, ćao.